Šta ali? Šta ovdje radi torbe kompanije Lufthansa? Ja, gospodice, to je moja torba. Vaša? Da, moja torba. Kako lično vaša? Pa lepo je to moja torba, nosim u nju neke sitnice, donje rublje, vlažne maramice, pastu i tako neke svakom muškarcu potrebne stvari za put. Vidim da ste se baš raskomotili u mojoj sobi. Da. A ja ću vam dati torbu kompanije Valpo, u njoj čuvajte svoje stvari. Odlično. O, ponovite to. Molim? Ponovite to vaše odlično. Zašto? Jer vam se usne tako lepo napuče da se izgovorate te reči. Stvarno? Da. Odlično! Kao pupolja koji se rascvetava. Jo? Da. Recite još jednom. Još jednom? Ma ne to ono vaše. Odlično. Odlično. Imate savršen oblik usana. Hvala vi. A jeste li vi nekada, gospodine, poljubila Amerikanku? Ne, gospodice, nisam u prilike. Sad jesam. I? I ja nisam... Šta, ja nisam bio pripremljen, nisam se mogao nadati ovome, nisam mogao da vam... Pa jeste li sada spremni? Zašto, da se još ljubimo? Ne. Pa želim da čujem vaše mišljenje o mojoj tehnici ljubljenja, gospodine. Ali nisam dovoljno kompetentan da vam dam mišljenje. Utoliko bolje. Ali, gospođice, pobogu, pa mi nismo jedno za drugo, znate, mi ne idemo jedno za drugo. Prosto nismo jedno za drugo. Ali ste vi naivni. Zašto? Pa vi se meni ne dopadate. Eto, pričam, eto. Ali, znate, gospodine, niste mi baš... Odredni. Blago meni. Ja vas nemam. Odlično. Znači, mogu da vas poljubim? Ne, gospođice. Pa ne ide da se ljudi koji se ne vole, da se oni ljube. Znate, ne ide, jednostavno ne ide. O, Bože, znate, Bernard i ja se volim. Da. On ne može da zna zato što nema prilike za upoređenje. Tako je. A između nas dvoje nema baš ništa, čak ni pozornih misli. Nema. Jeste li spremni, gospodine? Ne, nisam. Gospođice. Da? Jel ovo američka tehnologija? Jeste. Ovo je na vrhuncu tehničkog otkrića za mene. Drago mi da vam se dopada, treba i zato da vas pojede. Nemojte više dosta. Ali moram, gospodine. Neka vas lepo, ali moram. Ali nemojte, ja sam nevin. Šta? Čuvam se za brak. Gospodine, ja kada se vidim nekog kao vi ima tako interesantna usta, ja moram iskoristiti priliku. A vi to trenirate tako da? Tačno tako, dozvoljavate? Ne, ne dozvoljam. Šta vam je, gospođice! Gospođice! Ma u svoj toj gužvi sam negde zaboravio ključeve, tu negde. Jedan, dva, ajmo dobrati dole. Dva, tri, četiri, dva, tri, četiri. Dobro večer. Večer. Nešto se dogodilo? Ne, joga, radimo jogu. Da, tvoj prijatelj mi samo pravi društvo. Da, draga, a zar nisi ti trebala da budeš u Njujorku? Da, darling, ali ti si već bio izašao kada sam se javila da se vraćam ranije zbog Oluje. A da, te Oluje, da. Draga. Nego, gde si ti bio? Ja? Ja sam, bio sam na polju, kiša je padala. Kiša je padala, ja sam plakao za njom. Ne, pucali su! Pucali! Pucali su na mene! Nisu. Ne, nisu me pogodili, svirali smo, koncert zvukova, neverovatnih zvukova i pisanja, samo pisanje. Pisali smo, poslovno sam išao sam poslovno. Ste pisali? Mi, on i ja. Znači, izgledaš mi malo zbunjeno, darling. Ja zbunjeno? Da. Ne, draga, zašto bih ja tebi izgledao pomalo zbunjeno? Ima nekih novosti. Situacija pod kontrolom. Odlično, znači nema nikakvih nemtrenđenih poslova. Nema džinđenih poslova. Da, baš divno. Da, darling, baš smo ja i tvoji prijatelji počeli da... Da radimo jogu! Radimo jogu! Da, radimo jogu, draga. Da, draga, divno. Ali sada, draga, pazi šta ću ti reći, vodim te u Saint-Germain. A zašto? Pa malo promene ne bi nam škodilo. Pa imaš promenu i u rođenoj kući, drage, kada si našu sobu dao Berti. Ja dao sobu, ne znam, draga, ja nemam pojma o čemu se tu radi, prijatelju. Si zaboravio, seti se jednom, majku. Da, sećam se, da, draga, pa znaš kako je, ti stalno putuješ i nemaš taj osjećaj, a Berta je poželjela malo da osjeti čari putovanja, pa makar i ovdje u sobstvenom stanu. Ali, draga, sve to nije važno, zato što te vodim u Saint-Germain. A ti? I ja isto, da.
Gde bi ti spavao da ja nisam došao? Ja bih spavao u... Tamo! Tamo bih spavao, draga. Gde tamo? Tamo u maloj sobici. U toj maloj sobi pored kuhinje? Pa da, ali ta mala soba je tako mala, intimna, mogu da se osamim, draga. I tako, hajdemo, draga. Dragi, pusti me, hoću da se okupam i da legnem. U sobici pored kuhinje? Da. To me, darling, tako uzbuđuje, a tebe? Nimalo. E, pa spavao se šta, meni ću ja da spavam u ovoj fotelji. Gospodice! Zašto spavate u fotelji kad imate toliki prostor tamo? Gospodine, dali ste vam još potrebno? Ne, Berta, hvala, sve je u redu, Berta. Da, Berta, potrebno ništa. Jeste li spremili posadlju u sobi pored kuhinje? U sobi? Pa ne. Da, da, ne. Pa gdje ćemo mi da spavamo kad je Ber našu sobu dao svom prijatelju? Pa vi ćete da spavate tamo. Nećemo da spavate sa vama. Sa mnom? Da, ne. Pa vi se možete kako hoćete, ja nemam ništa protiv. Berta! Berta. Pa vi ste zaboravili da vi spavate noćas tamo! Pa da, Berta, vi ste me samo zamolili, sećate se? Nije tako bilo, dogovor je bio drugačiji. Berta, molim vas, pa ja sam bio tu kada ste ga pitali da spavate tamo. Da, Berta, sve vam je jasno. Što mi jasno? Odlično, Berta, namestite nam malu sobicu, hvala!